U nastavku pričamo o ishrani generalno ili o ishrani u ovim toplim i vrelim danima, ali više o tome reći će nam i savjetovat će nas naša Maša Stiljković. Dobro jutro tebi kolega još jednom, dobro jutro svim našim gledalcima kao i kolegama u režiji. Mi smo se malo čas javili i rekla sam da ćemo imati jedno jako korisno uključenje, odnosno daćemo neke korisne savete svim našim građanima. Juče smo se uključili iz službe hitne medicinske pomoći gde je načelnik te službe davao savete svim građanima o tome kako da preživimo ove letnje dane, a danas ćemo opet govoriti na tu temu, ali ćemo ovoga puta govoriti o tome šta treba jesti, a šta izbjegavati u ovim letnjim danima, kako bi svima nama bilo lakše. Upravo zbog toga ćemo mi ovoga jutra razgovarati sa Milošem Nedeljkovićem, nutricionistom. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš program. Dobro jutro, dobro jutro. Da krenemo negde od početka. Vreli letnji dani su stigli, stigle su i tropske noći. Šta je preporučljivo jesti na ovim visokim temperaturama? Na ovim visokim temperaturama, znači kad je leto, potrebno je jesti hranu koja nije mnogo teška za varenje. Trenutno ove sezonske namirnice kao što su voće, kao što je povrće, je vrlo korisno jesti u ovim letnjim mesecima. Ono što se najviše preporučuje je paradajz, krastavac, lubenica, dinja, mlečni proizvodi koji su manje masni, meso koje se ne pohuje, koje se ne prži, znači hrana treba da bude što laganija, da ne bude masna, da ne bude pohovana. I ono što je najbitnije trenutno u ovim letnjim mesecima je da se ljudi dovoljno, da unose dovoljno vode, da unose dovoljno tečnosti u organizam, da ne bi dehidrirali. Kada govorimo o tečnosti, koja tečnost se najviše preporučuje, s obzirom da u ovim letnjim danima često nekad posegnemo za sokovima, za nekim pivom i tako dalje? Ovako, najbolje od svega je obična voda, znači eventualno neki čaj koji sad ne mora baš da bude ono klasičan čaj, vreo čaj, nego malo rashlađen, i neki bistri sokovi, znači koji preporučuje se znači da budu bez šećera. Treba izbjegavati u velikim količinama gazirane napitke, treba izbjegavati, može kafa naravno, ali bez preterivanja, zato što gazirani napici i napici na bazi kofeina dovode do dehidratacije organizma, znači s njima treba biti obazriv. Šta treba izbjegavati od namirnica u ovim vrelim letnjim danima? Da li postoje neke grupe namirnica koje su skroz nepoželjne ili su manje poželjne? Da, namirnice koje su spremljene na neki način koji nije adekvatan, znači kao što sam malo pre rekao, koje se prže, koje se pohuju, neki suhomesnati proizvodi koji su slani. I naravno, ono o čemu treba voditi računa s obzirom da je leto, su namirnice koje se lako kvare. To su namirnice koje su meso, jaja, mlečni proizvodi, čak i neko voće, kao na primjer grožđe, se lako kvari i treba ih čuvati adekvatno u frižderu na određenoj temperaturi. S obzirom da je letnja sezona, mnogi ljudi putuju na odmor, često imamo malu decu u automobilu koju putuju sa nama, šta poneti deci i odraslima za tu hranu koju ćemo jesti usput? Šta vi preporučujete? Nešto laganije, znači neki sendvič sa nekim kvalitetnim suhomesnatim proizvodom, manje mastan sir, manje mastan jogurt, voda obavezno, bistri sok, na primjer sok od jabuke, eto, neka banana, breskva, kajsija, to je ono što se preporučuje. Mi smo juče i sa doktorom u hitnoj pomoći razgovarali o srčanim bolesnicima i onima koji malo teže podnose ove vrele letnje dane. Šta se savjetuje od ishrane kada su oni u pitanju, kada su u pitanju ljudi sa srčanim tegobama? Da, ljudi sa srčanim tegobama, eto, s obzirom da je izuzetno toplo, preporučuje se eto da ako već žele da izađu napolje da to bude negde dok tako 10-11 ili tek uveče, a što se tiče hrane da izbjegavaju znači hranu, još jednom napominjem, koja je preslana, koja je pržena,
koja je pohovana i ono što je bitno isto, znači rehidratacija organizma i da unose ono što je dobro za srce, za krvne sudove su na primjer paradajz, sok od paradajza, lubenica, sve je to dobro za te bolesnike. S obzirom da su vreli letnji dani i mi sad savjetujemo svu tu laganiju ishranu, da li je možda pametno držati dijetu u ovim vrelim letnjim danima, ili to treba ostaviti kada dođe malo hladnije vreme? Pa da, mislim, ono, sve zavisi od čoveka do čoveka, ali da, sad si preporučuje, zato što, eto, imamo dostupno sveže voće, sveže povrće, osobe mogu da imaju fizičku aktivnost, znači, iz tog razloga se preporučuje da se, mislim, može da se drži dijeta, nije nikakav problem. Sve ono što smo sad napomenuli, tu laganiju hranu i sve što smo spomenuli, da li to važi i za decu, za malu decu, mislim na decu od 3-4 godine, šta savjetujete svim majkama, šta da daju maloj deci na ovim visokim temperaturama? Da, isto, slično nešto kao i za odrasle, s tim eto što, pošto su deca u pitanju, može eto nekad neki sladoled, na primjer, neki slatkiš, zdravi slatkiš, i naravno dovoljna količina vode, ili pošto eto deca vole da piju sokove, treba izbjegavati gazirane napitke, ali sokove, eto, kao što je limunada, pomoranđa, jabuka, može, nije nikakav. Koliko sam vas razumela, uz laganiju hranu, uz dovoljno vode ćemo preživeti i ovo leto i onda će doći jesen kada ćemo moći da predahnemo. Jeste, upravo to. Hvala vam puno. Kolega, to je sve što smo mi pripremili za ovo jutro. Da ponovimo opet sve one savete, odnosno da objedinimo savete od danas i od juče. Izbegavajte izlazak u najtoplijem delu dana od 11 do 17, nosite šešir, kačket, nosite naočare za sunce, obavezno flašicu vode da bismo ostali hidrirani, to ponavljamo svakoga dana. I kao što je naš sagovornik rekao, što laganija hrana, izbegavajte prženu, pohovanu, masnu hranu, jedite što više svežeg voća i povrća kog sada ima na pretek zato što su i pijace i radnje pune toga. Toliko kolega od nas za ovo uključenje. Hvala Mašo tebi i hvala naravno kolegi i tom sagovorniku. Eto, poštovani gledalci, imali ste prilike da čujete jako korisne savete.